Svi oni koji se dvoume da li da se upuste u preduzetničke vode i da otpočnu sopstveni biznis imali su prilike da po drugi put ove godine pohađaju besplatnu obuku za početnike u biznisu koju je organizovala Regionalna razvojna agencija Srem i Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova. Polaznici istoimene obuke za početnike u biznisu bit će u mogućnosti da odslušaju motive i osobine preduzetništva, analiza i vrednovanje biznis ideje, zatim pravni osnov poslovanja, neminovni porezi i doprinosi koji će ih dočekati ako se budu otisnuli u preduzetničke vode i najinteresantniji deo, a to je izrada biznis plana. Po završenoj obuci polaznici će dobiti sertifikat koji je priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje, tako da polaznici mogu da apliciraju i za subvencije ili za start-up kredite. Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova aktivno se uključuje u sve aktivnosti Regionalne razvojne agencije Srem. Ono što je važno jeste da je ovo jedan od načina da se smanji nezaposlenost među mladima i generalno među građanima, tako da Stara Pazova jeste specifično po tome što zaista uvek ima veliki broj ljudi koji žele da prođu ovu obuku, koja mislim da je jako značajna jer negde doživotno znači sertifikat koji se dobije kada se prođe i u bilo kom trenutku kada se neko, jer se osoba odluči da započe svoj biznis, ona zapravo može da iskoristi taj sertifikat. Na obuku se odazvalo 13 polaznika. Neki od njih već imaju ideju za sopstveni biznis, ali će svima svakako dobro doći znanje koje će steći na ovoj obuci. U Kancelariji za mlade ovih dana aktivno rade na izradi izveštaja i lokalnog akcionog plana za mlade za period od 2016. do 2019. godine.